Ljudi, evo nas. Ja ću malo prispat sad. Brate, jesi ti spreman? Jesam, brate. Znači, sve si upućen, šta kako, kad ja kažem da krećeš sa zmajem, krećeš. Dobro. Znači, imaš 3 minute. Ljudi, nalazi se sad u Spiro, ajde. Spiro svijetu i bitno je ko više dijamanata pokupi, taj je pobjednik. Brate, sve ti je objašnjeno prije ovo, sve šta je kako. Brate, 3, 4, sad. Ja ću malo zaspati, ti kupno. Ovo je majko. Tu je dobra stolca. Hoće joj padati? Aha. Dobro je spadati. Evo, još malo. Ja. Aha. Kupiš. Ma kup. Znaš još 10 sekundi. Prije, prosto 3 minuta. Ma jes. Aha. Mi se snašao? E, upad. Dobar je Rune. Ne znam ti, gamers mora se snalazit, Rune. Jel' pošteno? Jes. A ne realno, ljudi moji. Ako si gamer, znači objašnjene su sve opcije šta je kako, šta je fazon. Sad je do njega mora se snaći, kako će, na primjer, sad gore otići. Sam ja. Snašao se, brat. Evo ga, kupi, brat. 34. Ajde. Izabel. Hoćemo mu daći šta jaje mu jedno dala. 36, jaje su nebisa. Kaka je to svitat, šta je to? Nešto se glavom zabija, moj upad. No, šigur je nako u svijeta. Minuta i 15 je tek ruta prošla, tako da... Pa imam još. Ljudi, vi mene zamjerite šta malo je brat prospan. Kaže, 2 sata sam spavao, opet sam, znači, na probu live-o. Zadao sam se baš, boga. Jesi odratio i kako danas? Volim. Ne čujem te, skoncentrisuo sam se sad. Hi Spyro. Vidiš šta, tako, samo je kuliraj. Volim što kulira žene, tako ti svoj brat. Vjeruj bratu. Gledaj mi kad pričam. Onaj, sve što više žene kuliraš, brate moj. Tvoj boga. Kako se popiješ, brate? Evo, ne znam, ne znam ja. Može li se poletiti kako? Ne znam, brate moj. Vjerujem, ja nikad život nisam tuđicu igrao. A ja, da sam igrao, znao bi kako se popio. Aha! Šta su radio to? N. Nešto su radio, brate. Ma, jes. Ništa, brate, ništa, ne znam ja. Ljudi, ja ne smijem ni da pomagati. Kako ću pomagat kad ni ne znam igrat ovu igricu? A, sad sam skonto. Evo ga, skonto je, brate. A ne može. Sad zabija se glavu, umubod. Sad, eto, skoči mi, jer sad je gore, kako gore skoči, brate? A! Eto još se, eto! Evo ga. Vidi se escape! A evo, pliti. Čekaj, zaustavit ću vrijeme dok to traje. Isto, evo ga, pokrenuo sam opet. Pošteno od mene. Biće tako i drugom protivniku. Biće, boga mi, drugom protivniku, ako se snaži da dođe do gore. Ne dug bog da padnem dole. Imaš još 10, 9, 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ostav sve. Gotovo. Bilo je, znači, 66 dijamanata je bilo. 66 dijamanata je bilo kad sam ja rekao kraj. Samo dole će biti, ne znam, brat Riki će to, eto, pošto sam ja zaustavio vrijeme, uglavnom vi ćete na moje vrijeme će se dole, onaj, ovo sve. Kad sam rekao kraj, nisi stao. Harune, a ne ja veze, 66 dijamanata, zapamtit ćemo. Harun ima 66 dijamanata, burazer moj. Mi idemo na drugu ekipicu odmah. Kako će prikunat, mater. Hajmo odmah druga ekipa. Runa joj ruke, brate moj. Čestitam ti, burazer. Hvala. Nema na čemu. Evo ga, ljudi moji, imali smo, vidjeli smo 66 dijamanata, prva ekipca Crazy Gamers, tu imamo sad brata Denijala iz Vinesa. Denčo, jesi spreman, braco moj? Ajmo, brate, kad ja kažem da kreneš sa zmajom, ti kreneš. 3, 4, sad. Sretno, brate. Znači, što više dijamanata da skupiš, evo ga. Denijal Ahmetović. Do, brate, moj. Denijal protiv Haruna. Kupi sve, Denčo, moj. Obaci. Obaci sad za sad, boga. Do,
baš si. 28, 29, 31. Treba ćeš dati 32. Vidi ga! Što skoči! Pa jesi igrao ti ovo? Nisam. Vidi ga što skače, kak? Hardi! Vidi Hardi ovo! Ide, stop! Vidi o Hardi, brate. Ide play, hajde. Tek minuta prošla, brate, ti imaš, ti pobjeda. Zato ti skupljaš 12, ti pobjeda. Hardi! Ovdje je skonto kako se skače, brate. Ti si ga uz vodopad u razeru guro, nije išao. Pobjedio si, brate. Eto. Svaka čast. Joj, ovo je bilo.